Pesnik bez vrednosti. Nestajem u vrtlogu promašenih godina, mučeničkog stradanja, tektonski poremećaj života propalog pesnika, nepročitanih reči, pisca bez vremena, vrednosti ičega. U svetu laži, istinu traži moralnog stradanja, posrnuće istine propoveda pesnik bez vrednosti. Molitva majci Srbiji. Srbijo majko i maćeho, Srbijo svetice i grešnice, na svetim grudima si nas dojila, na krilu gajila, pa što si majko nestala, svoje deci leđa okrenula. Kad je trebalo majko za tebe živo dati, deca su trčala, za tebe ginula. A ti si, majko, tako bezdušna postala, deca ti jadna, gladna ostala. Smiluj se, majko Srbijo, viduš kako te deca još uvek vole i svaki dan se za tebe Bogu mole. Ne dopusti, majko, da se više krvca lije, zar dosta bilo nije. Pogledaj, Srbijo, majko, kako ti deca odlaze, negde drugde mir nalaze, tvoje ime ne spominju jer si im leđa okrenula, jer si ih nehajno u tuđe krilo ugurala. Ove reči neće razumeti svako, nije ni važno. Ja želim, majko moja mila, da razumeš ti, budi samo ono što si bila, svojoj deci majka i dojilja. Oprosti, mila mati, čedo svoje shvati, pomozi deci da te vole, ne kaljaj više obraz svoj, voli nas, majko, pa mi smo narod tvoj.